Večeras će sa nama biti dosta gostiju, a ovako čast i zadovoljstvo onako da otvore ovu emisiju imaju naši naredni gosti. Ja ću najprije predstaviti damu, sa nama je Ivona Mihajlović, manekinka, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našli. A sa nama će večeras biti i Goran Šepa-Gale, dobroveče. Dobroveče. Mogu ja da preuzmem zadovoljstvo da najavim gospodina Dragoslava Ćirkovića, predsednika Niške gradske opštine Medijana. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Evo, da li smo svi već u novogodišnjem raspoloženju za nekoliko sati i završava se nova godina? Kako se vi osjećate povodom toga? Jel ima one novogodišnje euforije još uvek? Pa, realno govoreći, ja još uvek spadam u one sanjare koji nekako novu godinu vide kao neku godinu iščekivanja, neku godinu nadanja, neku godinu gde, ajde sad, Deda Mraz sigurno neće meni doneti poklon, ali u svakom slučaju spadam u one ljude koji žele da se raduju i da se nečemu boljemu nadu. Vama nekako ova godina po mnogo čemu posebna, posebno po nekako velikom jubileju i gotovo da je jubilej Kerbera u Nišu, ali i u regionu, boga mi u Srbiji, 30 godina rada obeležio zaista nekako ovu godinu i ovaj decembar mesec. Pa jeste, i od tog 15. decembra mi upadamo u euforiju, tako da ovo je sad odbrojavanje par sati do ove godine, znači ja sam već veoma ponosan na sve što smo do sada radili. Vi ste se odmorili malo od koncerta, nekako neverovatan broj ljudi je komentarisao nakon samog nastupa, pa su počeli onako na YouTube-u, na Facebook-u da izlaze komentari, ali ono što je meni jako bilo interesantno, nekako dalo posebno draži notu svima, svi su nekako narednog dana bili i romantični, svi su nekako bili setni, svi su odavali nekako priznanje, pre toga su svi nekako očekivali jedno lepo večer gde će se provesti, ali naredni dan i one reakcije svih ljudi zaista su nekako bile posebne. Armija koja sluša Kerber je ta snaga Kerber u stvari. Znači, ne možemo medijski biti sprečeni, postoji internet, ljudi komuniciraju na taj način, naše je samo da radimo svoj posao, znači da sviramo, da budemo ono što jesmo. I nije samo jedan ili dva dana posle koncerta, nego baš duže vremena uspjeli smo da izazovemo tu emociju koja se i kod nas do ovog trenutka praktično osjeća na taj način, baš uzbuđenje i jedno prijatno raspoloženje, znači svi su izašli nasmijenog lica, to je nešto što je u ovo vreme stvarno čudo, jednostavno čudo. Boga mi, sutradan smo svi ovde u televiziji preušili vaše pesme, baš je bilo dosta nas na koncertu. Drago mi, kad smo mi neki su ih prepoznali, neki se podsjetili, Boga mi, sad Kerber 30 godina, a neko koje sa nama večeras ima otprilike dvostruko manje, je li tako i on? Tako je. Tako. Ipak ti sa svojih 15-16 godina, koliko je sad to tačno, od prilike uspela si dosta da postigneš evo u ovoj godini, tu su neki bili mnogobrojni izbori za Mis, pa si bila ovako u Italiji, predstavljala dostojno i grad Niš, opet i našu zemlju, a još u sve to nekako stižeš da se baviš odbojkom i zaista ste uspešna u ovom juniorskom prvenstvu odbojkašnom klubu. Da, ova godina je bila jako uspešna i prezadovoljna sam. Ovo izbor za Mis održao u Rimu, izbor za Mis upravo fotomodela Evrope i tu sam ponela prvo mesto i jako sam ponosna. Posle, pre toga, bio je izbor za Mis, posle toga, u stvari, Mis Niša, isto tu ponela isto prvu lentu, onda izbor za Mis Jugoistočne Srbije, isto tu prva pratilja, onda takođe u obliku treniram skoro svaki drugi dan, aktivni treninzi, evo sad smo prve na tabeli, tako da sam jako zadovoljna. Nadam se da će ovo naredna godina biti još bolje. Imaš neku posebnu želju za narednu godinu? Za narednu godinu da evo uspem i Bože zdravlje, prijavim se na izbor za Mis Srbije. Može reprezentacija neka odbojka, onako omladinska. Odbojka, naravno. Koje si ti negde krilo, srednji bloker? Ono, srednji bloker, da. Gospodin Ćirkoviću, hoće li ovako da se nađu u onom kalendaru, boga mi koji izdaje Medijana, ovako imamo i mlade sportiste, pa imamo muzičke legende, zaista koje onako zrače i stvaru na najbolji način da prezentuju grad. Nije sad samo onako, ono po light, što bi se rekao. Pa, mislim da gradska opština Medijana je i sama mlada po postojenju. Uvek se nekako druži sa ovim najmlađima i najboljima i najlepšima, pa u ostalom smo se družili i sa grupom Kerber na koncertu. Evo, 30 godina već Kerber postoji, moje iskrene čestitke. I moram da priznam da je i taj koncert bio fantastičan i da sam zaista uživao i čestitke Galetu koji je bio sjajan. Malo me na početku zbunio sa onom svojom ćelavošću koju je imao i u jednom trenutku sam pomislio da li je Gale totalno poludeo pa je posekao svoju kosu, a kasnije je normalno Gale skinuo masku i to je bilo sjajno. U celoj ovoj prethodnoj godini uvek smo imali tu družbu s mladima i imperativ gradske opštine Medijana su pre svega ti mladi ljudi, ti mladi uspešni ljudi.
vi ste nekako sami dokaz da, da nije problem da se, možda i nešto kasnije započnu neke stvari. Ja sam siguran da evo kada bude bio neki naredni nastup Kerbera, ili mogu gospodin Ćirković, pošto se već dobro pokazao da uzme gitaru ovako i neke da, akorde. Da, on je počeo ove godine da uči. Jer, ovako niški. Mogu da vežba da bi ušao. Ali, boga mi ovako, zove festival klasične gitare, dobro ste se pokazali. Da, to je bila interesantna promocija škole gitare i možda moje htenje da mladim ljudima kažem da se ponovo vrate pod prozore i zasviraju svojim izabranicama i damama. Tako da sam se na Napoleonov plač nešto u onoj klasičnoj muzici pokazao. Verujem da će me Gale nekako uz neke urgencije i debelo vežbanje primiti u Kerber. Šta je ono što najviše volite da čujete onako ljudi kad slavite sa svojima? Da li postoji neka pesma koju uvijek naručujete? Pa, realno govoreći, ja slušam u svojoj kancelariji bez obzira, čak i kad imam te neke sastanke, neka tiha muzika se čuje. Evergreen je moja neka ovako, ali rado odem da saslušam Kerbera, koga inače pamtim još od 81. mi se čini kao top. Jeste. Tako da u Subotici festival u kojoj je bio. Znači, u svakom slučaju spadam u ljude koji neka znam i da se razveselim kad bude prilika za to. Znači, bolje se radi uz muziku, ne? Kako da ne. Evo sad pomenuo je malo čas gospodin Ćirković, taj izlazak na scenu, na koncert, na koji se stalno vraćamo, koji je zaista šokirao ljudi. Da, i svima nam je laknulo kada smo videli da je kosa i dalje. A svima laknulo, to je gospodinu Galetu nekako ovako dodatna počast. Dokazali ste da ta duga kosa je neka vrsta buntovništva. Ja se sjećam kada ja, mada nije baš tako izgledalo, vidio sam neke ogromne lokne i kad sam ja rešio da se ošišam, to je za moje roditelje u to vreme bilo onako, sad si čovek, onako. I taj čovjek još uvijek traje, pošto više nema one kose. Da, nema one kose, ali evo Gale je dokazao da to ne mora, znači da to može i drugačije. Da se izgore jedan fazon, kosa samo simbolično, ali evo stvarno, instrumentalna, gitarska muzika, pravi rock and roll i opet toliko ljudi u jedno vreme koje možda više ne neguje na taj način rock muziku kao nekad. Pa, sve je stvar odnosa prema nečemu, tako i rock and roll i ne znam nešto drugo je produkt recimo medija ili mode ili već ne znam čega. Mi ne pripadamo tome, da. Znači, nešto se ne slikamo, ne borimo da bi po svaku cenu bili na naslovnim stranama i bili toliko popularni. Išli smo na akcent muzike. Ja jesam išao na akcent kose zato što mislim da mi je kosa baš ono zaštitni znak. Ili ovim godinama ona i dalje, mislim, baš da je raskošna, izazovna za svakog frizera, odnosno kad odeš u neku radnju frizersku i kad neko treba da ti dira kosu da je šiša, boga mi plaša se makazama da joj priđu. To je meni vrlo interesantno. Znači, u jednom trenutku kad su svi hteli da se šišam, ja tad nisam hteo da se šišam, tako da sad kad pitam da li se šišam, kažu ne. Znači, ostaće onako kako publika želi da bude. Jednostavno, izboriš se za sebe, simbol je ta kosa, ali mnoge stvari u životu su u stvari to, da se izboriš za to što želiš da pokažeš. Vi ste rekli da je ovaj koncert bio na neki način možda samo još jedan početak. Jel osjećate sad možda neku odgovornost kad ste videli da vas je publika svakako, i dalje podjednako želi? Svakako odgovornost veliku, jer nešto što mi znamo, vi ne znate, gledate televiziju, u svom gradu je strašno teško raditi veliki koncert. Jednostavno ima hiljadu razloga zašto je. Nijedan menadžer se za to ne vata, ne želi da radi. Znači, to je neka proba nečega što je nemoguća misija. Mi smo opet kao bend koji je tvrdoglav hteli svom gradu da poklonimo taj koncert na taj način kakav smo napravili, sa 4 sata sviranja, sa gostima i sa 2 bisa posle svega, što je dokazalo da i grad i cela ova okolina, cela Južna Srbija zaslužuje malo bolji život, odnosno bolji neki način. Jednostavno, mi to zovemo peta strana sveta. To smo nekad neki album nazvali petom stranom sveta. Znači, boljim, plemenitim nego onim što nam se događa u ovom trenutku. Jednostavno, uz muziku je sve lepše. Muzika je Božja stvar i publika je to osetila. Znači, kompletnu tu energiju našu, naš trud, našu koncepciju svega toga. Tako da i na ovaj način u 2011. se zahvaljujem svima koji su nas stvarno ispratili i dali tu novu snagu da odgovorimo tvoje pitanje.
da obavezno iduće godine spremamo materijal. I stvarno mi to da ne propustimo, da kažemo, evo, još jednom kada smo i dalje kod koncerta, povezali ste generacije, to redko kome uspe. Ovo je bilo baš onako, mogli su po tri generacije, ja mislim, iz jedne porodice da se vide na koncertu. Pa jest, to je stvarno nama na ponos. Tri generacije, čak sam čuo i za četiri generacije su bile, da li je to moguće, skoro da ne znam. Vrlo se mladi, valjda ono. Evo, Ivana, da vam kažem, malo čas gospodin Čirković reče ovo odvaranje gitarom i to, Boga mi, ja evo nikad nisam naučio, a sad mogu, evo, imam primjer gospodina Čirkovića, pa možda krenem ja da hvatam neke akorde. Jel su danas originalni momci sad, evo, ili imate i dalje tog odvaranja za gitarom, ili sad ove moderne komunikacije to omogućavaju, tu se šalju, prvo krenemo sve sa SMS-ovima, pa onda svojim nekim društvene mreže, obavezno, prvo Facebook, pa onda sve ostalo, jel tako? Ili ipak ima? Facebookovi, jel? Ja bih iskreno voljela se vratiti u ta neka vremena da, eto, momci ne budu samo to Facebook, poruke, mobilni telefoni, nego na neki svoj način i da imaju neki svoj stav koji misle da svaku devojku može da obore sa nogu. I iskreno, evo, moj brat svira klavijaturu, ja se ponosim time, svaki put kad dođem kod njega mi svira, slušam ga, moj ujka svira bubnjeve, tako da stvarno to je nešto prelepo i nema ništa lepše od muzike. Kako su se ovi Italijani pokazali tamo, su bili džentlmeni onako, devojke da kažu da su Italijani sad neki šarmeri, mada ja nisam siguran, vjerujem, dva gospodina ovde bi se složili da onako ne mogu da se porede s nama, ali evo ti si sad mogla da vidiš kakav je tamo primjer bio. Ne mogu se porede s nama, ali su veoma ugledni i fini ljudi, džentlmeni jesu i to su uvek kada nešto treba i ponude se i donesu i prinesu i da li vam treba nešto i kako ste i šta radite. Stvarno su jako fini ljudi, ja sam se predivno provela za ta tri dana koje sam bila tamo kao da sam bila 10 i jako mi je bilo lepo. Gospodin Čirkoviću, pored nekako stalno, mi sad evo kada smo se dogovarali i kada uopšte ugovaramo o gostovanju, pa evo sad ovaj novogodišnji program i danas i večeras je doček i mnogo obaveza i previše ljudi, pa kada ovde gostujete u našim emisijama, stalno se javljaju ljudi i uvek su one teške nekako stvari tu o kojima pričamo i onda dodatno vjerojatno treba motiva da se malo iz drugačijeg ugla prikaže neko ko je političar, kao da se kod nas političari i plaše malo da daju neku tu svoju privatnu ličnost da iznesu u javnost, što je manir zapadnih političara u Americi već godinama, vi ste uzeli na sebe nekako makar u nišu da probijete taj led. I sad, ukoliko su vas ljudi malo onako na početku neki čudno gledali, neki možda čak i osuđivali, e sad je to već uopšte prihvaćeno, sad počinju polako da vas kopiraju i drugi. Pa dobro, teško je biti prvi, ono što je malo pre Gale rekao, pogotovo u gradu u kome živite i gde vas ljudi znaju, pa sad ono, šta sad tu neko u Srbiji ima da se izdiže. Znači, u Srbiji je zabranjeno da budete prvi i zabranjeno da budete dobar, jer u toj nekoj baruštini, pogotovo u političkoj baruštini, kad smo svi isto i kad sva onaj kreket žaba podsjeća na istu melodiju, a onda se pojavi neki pa nekako drugačije počne da priča ili krekeće, onda normalno sve strele idu na tog čoveka. Ja sam se trudio da budem normalan, običan čovek koji odlazi na bazen, pliva 2 kilometra svaki dan, čovek koji, ne znam, se usuđuje da se popne na Mont Blanc i to moram da priznam u vreme svog godišnjeg odmora, tako da prizivam sve druge da to urade na način kojim ja to radim. Smatrao sam da je normalno da uđem u bazen i pomogne malom Đoletu koji ima problema sa hodanjem i taj grč njegov ne mogu zaboravim nikad kad je prvi put ušao u vodu i taj strah tog klinca koji je kasnije naučio da pliva. Znači, sve to jesu neke stvari koje se zovu običan život. Zašto ne bismo bili ono što jesmo? Jer biti političar ne znači da imate pravo da mislite da na vas sila zemlje ne teže, ne deluje, pa kao ono se nešto odlepite gore. Biti političar ne znači da ste obavezno lopovi, da postoji samo unutarnji džep i da morate da imate crne nokte u onom silnom grebanju. Političar je običan posao kao i ovo što perfektno radi moj prijatelj Gale i ovo što perfektno radi mlada dama. Tako da ja ne vidim šta je tu ružno u tome, osim što smo uvek nekako tajnoviti u onome šta radimo, verovatno iz nekih razloga brinući se da neko ne dozna šta to radimo. Ja sam uvek da radimo javno sve što se da raditi. Neko malo što želite, ja samo moram, evo, ovom prilikom zaslužuju zaista da budu pomenuti plivački klub Delfin, inače klub za plivanje i za rehabilitaciju osoba sa invaliditetom, sjajni mladi ljudi sa fakulteta fizičke kulture. Da, mi smo imali tu akciju sa njima i moram da priznam da je to prvi put u gradu se dogodila takva jedna priča da momci iz Delfina prihvate da rade sa decom koja su imala problema sa multiple sklerozom i problemima koje su inače imala.
ajde sada ne kažem, osobama sa invaliditetom. I to su sjajno odradili, ja sam vrlo ponosan na njih. Nekako ja se sjećam jednog momenta i to mi je bilo kada smo malo pre pomenuli ove neformalne vaše istupanje u javnosti. Noć muzeja je bila i sada na nacionalnoj televiziji ide, uključuju se onako gradovi redom i kogod se uključuje onako od predsjednika opština, gradonačelnika, kogod, naravno su bili ovako kao evo, mi večeras, vi ja, i onda uključenje iz Niša na nacionalnom kanalu negde tamo oko ponoći i koleginica sa opet nacionalne televizije i pored nje pravi Rimljanin. Rimljanin onako sa lovorovim vencem na glavi, da. I onako tu je toga sve bilo, u stvari ste to bili vi. Da, to sam ja pokušao da i moram da priznam da je bilo za prepršćenje, kao i on kad je nosio ovu periku njegovu čuvenu na koncertu, kad sam se na ulici pojavio kao car Konstantin, nameran da podsjetim da je 2013. koliko sutra i da smo nekako obavezni svi da svako na svoj način da nekakav doprinos da obeležimo to 1700 godina postojanja hrišćanstva i na kraju krajeva željam da se u Nišu dogodi taj sjajan događaj, da bude Niš kapija istoka i zapada, kapija dijaloga, jer car Konstantin jeste napravio dijalog time što je dopustio da hrišćanstvo bude državna religija. Tako da sam iskren da budem, odlazeći i u Narodni muzej i kasnije se sretajući sa ljudima, neki su me prepoznavali i onda su bili puni iznenađenja, ali dobro, sve je to život. Sve je to život. Gale, nekako, vi ste ostali ovde i to je ono što, kada pričamo danas i sa mladim ljudima koji su u muzici, u brznorazi nekim drugim stvarima, evo i u našem novinarskom poslu, nekako i dalje Srbija malo centralizovana, ajde i ovaj dan koji je onako veseo, sad malo ćemo da načinamo te teme, ali baš zbog toga što postoji drugačiji primer, da može matično da se ostane u Nišu i da se okupi ono prvobitno izdanje benda i neki koji su po Kanadi, u drugim kontinentima da dođu i da se ovde napravi prava stvar, odnosno da se deluje. Odavde koliko god, ajde mi svi negde poslom moramo malo i van Niša. Možda je malo teže, ali izazovnije. Jednostavno, moraš biti kvalitetniji nego kad si uljuljan. Normalna je centralizacija, normalno je da naš posao je vezan za Beograd, ali sve to može se uradi ovde, tako da možda smo mi primer svemu tome, a inače i Kerber i ja lično kao čovek volim da oplemenjujem svoju sredinu u kojoj živim, pa i da sam u nekoj šumi, ja bi i tamo pokušao da budem kvalitetan i da oko sebe pravim neku kvalitetniju sredinu. Mislim da je, kao što kaže gospodin Ćirković, život čine obične stvari u stvari, a nešto veliko zauvek ih kvari. To je u stvari istina. Ivan, ali ti možda planiraš da, jer imaš ambicije da van grada i van svoje zemlje radiš? Bi volao da uspeš negdje u stranstvu? Da, stvarno bih volao, da, svakako, jer mislim da tamo ima više posla. Mislim da je tamo bolje, iskreno, da se zalaže više i truda i napora. Iskreno, ja evo težim ka tome da uspem i to mi je cilj trenutno, škola. Evo odbojka, treniram odbojku i to manekenstvo mi je ovako na vrhu, da uspem i nešto postignem u životu. Stalno nekako imam prilike da vidim, ja sam video tebe na jednom fotoshootingu kako ti visiš bukvalno sa onim alpinistima na steni, neko, ja nisam siguran da li je Jelašnička klisura, čini mi se ako sam dobro prepoznao, bila u pitanju, je li to stvarno bilo tako, još ovako osmeh kao što imaš sada, je li to nije bilo nešto horizontalno pa ste vi u fotomontaži okrenuli posle, ili si ti stvarno onako na toj visini neko? Ma ne, to su ceo dan, smo se od 12 popodne do 10 uveče slikali u Jelašničkoj klisuri, bilo je 580 slika, od kojih je odvojeno 30 koje su urađene, ali stvarno fenomenalno, trudili smo se da ispadne sve kako treba. Prvo, bilo me iskreno strah, nije to nikakav photoshooting, nešto, photoshop, i ti bilo šta neka namještelj kada su oni mene okretali, ne, ja sam se opustila kasnije i baš odradila super slike i prezadovoljna sam. Kogod, ti si bilo nekih 20-30 metara visine. Ja nemam iskustva, gospodin Ćirković, ovaj sa najvišim evropskim vrhom. Pa dobro, to jeste zanimljivo, izazovno i na neki način šiba adrenalin, tako da verujem da vam je bilo sjajno. Jako lepo. Gale, šta da postavimo ovako za ovu godinu, mada rekao smo i Jelena malo čas spomenula, stvarno nekako ovaj koncert, ajde kažemo, mislim, često ljudi to pominjalo, a stvarno je tako, stvarno obavezuje, pa šta da kažemo malo kao plan za ovu 2012. godinu? Svakako da ćemo iz ovog koncerta, smo izašli u stvari sa puno snage, sa puno emocija novih, tako da ja se nadam, a iskreno želim i sebi i celom bendu da 2012. nama donese stvarno novi materijal,
koji mi već radimo u godinu dana i tako ne ubrzavamo nešto, ne kažem, mi više nigde ne žurimo jednostavno. Tako je vreme da bend tipa Kerbera ne traži neku slavu preko noći, nego traži kvalitet u pesmama, tako da nadam se da ćemo 2012. sa novim pesmama izaći pred. Kako se vama čini ovi naši nove snage, ovo nasleđe, ovde sa nama jedan sjajan band, momci, oni su malo mešano, ovako malo Niš, malo Dimitrovgrad, ali zaista ovde razbijaju ono što bi se reklo, klubski svirki stan. Tako da ne moram da mu ubeđuš, verujem da su najbolji na svetu, ako oni misle da jesu, onda jesu, šta da ne. Samo da nastave. Tako je, i Kerber postao ovo što jeste. U početku je verovao da nema boljih od njih i dokazali su već 30 godina. Samo verovanje. Tako da je odličnu poruku poslao momcima. I u sportu, i u životu, verovanje, ono što radiš je glavna motivacija za uspeh po meni. I strajni smo s vama. Da, baš tako. Gospodine Ćirković, vi planirate da nas ponovo iznenađujete ove godine? A dobro, mislim, ono što je najvažnije, gradska opština Medijana se nekako i izdvojila, htele to da priznaju ili ne htele druge opštine, postala je znana i prepoznatljiva pre svega po onome šta ona radi i čini. Ljudi su je prihvatili koji žive na teritoriji opštine Medijana. Ono što je najvažnije, to je taj kontakt između nas i ljudi i one mlade populacije, počev od one fondacije Svetopetka koju mi pravimo za novorođene bebe van telesnom oplodnjom, željni da Srbija što više ima rođene dece, jer tu jesmo kao nacija najstariji u Evropi, i mislim da je to jedno ozbiljno državno pitanje. Nastavit ćemo da tu neku dolazeću 2012. godinu učinimo boljom nego što mnogi kazuju da će biti loša. Biće onako kakvi smo mi u stvari. Ako ste pozitivni, ako imate dobru energiju u sebi, siguran sam da će i ta godina biti dobra i pozitivna. Ne treba mnogo zanovetati, treba normalno uzeti na sebe da nešto uradite za sebe i svoje postojanje, tako da se ne sekiramo za 2012. i učinit ćemo je da ona bude dobra. Kako najavljuju, treba, a taj pozitivan stav nam je baš neophodan. Pa, mislim, možemo sad da kukamo, ne znam, nismo primljeni u Evropsku uniju, ali šta sad, ajde da sednemo i da kukamo kako nam nema spasa. Srbija postoji dugo, kroz vekove, postojaće ona, ne postoji išta na svetu što može da nas zaustavi kao narod. Previše ima pametnih ljudi ovde i lepih ljudi i uspešnih ljudi u onome što rade, tako da ja ne brinem za Srbiju i ne brinem za sve nas. Umemo mi da 2012. napravimo dobrom godinom. Prosto želim ovako mnogo uspeha u radu. Sve ovo što smo do sada pričali jeste poruka ljudima. Naravno, imate priliku i ovako ono direktno što se kaže da čestitate vama, gospodine Ćirkoviću, u zadatak, mada tu zadatak imaju i momci u Nišu, ja sam siguran da će oni za to da se pobrinu, da nam ove lepe devojke ostanu ovde. Neka rade one tamo i preko, neka steknu neke iskustva, ali da se vrati i da nam ostaju. Da, pošto ja isto imam punoletnog sina, evo čim se završi emisija, onda ćemo mi razgovarati da li su Italijani i pravi ili možemo mi nešto ovde da uradimo. Da uradimo na našim prostorima. Vi u svakom slučaju dajete dobru poruku i mladim momcima kako treba da se ophode. Pa gitaru, pa kao ovo Gale što radi pod prozor. Dobro, Gale sad neće da prizna da je njegov isto osvojio pod ono... Bilo je toga. Sad me više interesuje rod šljiva u 2012. Da, tako da u svakom slučaju nema razloga da taj višak energije se, ne znam, iskazuje tamo lomljenjem nekih klupa, što bi ja rekao, nego gitaru, šake, pa što ne biste postali jednog dana Gale Kerber. I zadržat ćemo devojke kod nas, tako? To je broj jedan. Prvo da se ne pentraju visoko. Prizemno, plagom da gledaš na ovih godina. Sluči onako lepo one balade Kerbera na nekim žurkama da pomognu u tome, ja ne sam. Hvala vam puno što ste bili naši gosti, ovako što ste nam ulepšali ove poslednje sate 2011. godine, dame i našim gledacima. Ja vam želim da se lepo provedete večeras. Hvala takođe.